Ja sam Bumber, Radmilo Bumber, dugodišnji turistički radnik i vodič. Bavim se turizmom od daleke 68. godine. 6. marta 68. godine prvi put sam seo u autobus. Za vreme moje, ovako da kažemo, bogate karijere, prešao sam hiljade i hiljade kilometara i po Srbiji, i po Jugoslaviji, i po Balkanu. Tokom putovanja skupio sam mnoštvo raznih recepata. Pa malo ćemo napraviti neku priču, malo ćemo napraviti neku hranu po tim starim dobrim receptima i to će biti i za vas i za nas pravi gušt. Danas ćemo uživati u lepotama Užica i Užičkog kraja. Nas ovde čeka puno uzbudljivih događaja i kvalitetnih jela. Komplet lepinja, pa posebna jagnjetina. Rano je jutro, stiže mi doručak u moju sobu u hotelu Siesta. Lepo iznenađenje. Ako je dan ovako počeo, kako li ćete završeti? Moment! Ko te Užice ne bi voleo? Dobro jutro. Kako ste spavali? Pa evo tako. Evo, izvolite za vas kafica. Hvala, super. Koliko je sat? Pola sedam. Super. Kako ste vi spavali? Pa dobro. Stvarno? Aj, pozdravite dečka. Vidimo se, prijatno. Prijatno, doviđenja. Ljudi, još nije svanulo, mi smo krenuli da radimo. Odo smo levo, desno, u Užicu. Pošto nas na današnji dan treba dosta snage, ide prvo na čuvenu komplet lepinju. I kako je Vlada Dedir zapisao u svom dnevniku, 1941. drug Tito sa Jašem Rajterom, sa još nekim saradnicima, krenuo iz Beograda. Pa preko Užica na Zlatibor. E, ali onda Užička republika, drug Tito dođe u Užice. I znate gde je jeo lepinje? Znate gde je jeo leba? Jeo leba u staroj, uđite slobodno da se plašite. Jeo je u staroj pekari, preko 100 godina staroj pekari kod Čuljage. Poštovanje. A mi dolazimo na lepinju sa sve. Obavezno. Ajmo. Izvolite. Ajmo, hvala. Ajde, ja ću prvi. Ovde se radi udarnički. Nije ni čudo što je Tito volao da jede hleb baš ovde od Čuljage. Dobro. I koliko ima ovde grama? Ovde u lepinji je 220 grama. Pa gde ste dola? Aha. Jel stanjem u ovo brašno ili ovo? Ovde. Dobro, malo. Tako? Malo brašno i ređemo vam. Tako je. Ju, koliko ih, kako brže tako radiš. A kad ste zamesili ovo testo? Pre 40 minuta. Stvarno? Da. Čekaj, bre, mogu da postigrem sve. Ju. I koliko komada ovako dnevno ispečete? 300-400 dnevno. Pa dobro, lepo. Čekaj, s obe ruke moram da radim. Ono, zastignete posle testa ili kako? Sad, posle toga ide sledeći proces rada, to je pljeskanje. To ćemo, samo završimo ovo. Ovo je prva faza. Koliko još imamo komadu? Pa imamo još 15 komada da uradimo. Bombicovi, da. Jedan u Nišu umro ovako radeći. Vidi, iz koje godine ova vaga? Ima? Ima, 100 godina. Evo jo. Ide test, ide kvasac. Ne ide kvasac. Ide, voda, kvasac. I so. So, brašno. Dobro. I to je to. Nema aditiva. Što se radi bez... Koliko mora da stoji? Idemo, već smo u onaj proces, već možemo da idemo, znači... Ajmo! Po
gužvi se, kvalitet prepoznaje. Samo da ostane nešto iza mene. Šta radite to sada? Dva komada radite? Da. U majke. Sa dve ruke. Možete tamo, kada ovako. Pa sve mi isto je. Ruke ti rade ko singirice. Koliko ide na dasko od komada? A testo ko duše. Jao, sine, sad kada ovde stavimo kajmak, pa jaja, pa moća. Ali može duplo moći. Može, onako ono curi mi niz radu, pa milina. Samo da ne bude mi po stomačiću je. Neće posle devoj... Što da... Da bi razdvojili. E, sad ide, krpa. Da bi pokupilo vlagu. Da, lepinje, onda i koliko ovo stoji ovako? Ovo ide, dok mi ovo sve završimo, ono je spremno, ide u peć. Znači, sve je povezano, lanac. I sad ide sledeći red. Sledeći red ide do 100 komada, znači na jednu dasku. Znači, pet reda. Jedan umro tako. Kažem ja vama. I koliko nam traje ovaj proces? Pa brzo, ja mislim. 10, 15 minuta, mi ćemo ovo dobro. Aha, dobro, dobro. Uplašio sam se da neću... Da nije duže, nije. Jedno, dva, tri sata. Nije. Brže tapke nego ja što gledam. Sad kad im rokremo moću... A od čega, koliko moće, koliko ima? Od čega, koje sve vrste životinja? Pa su od praseta i jagnjeta. I jagnjeta. To je pomešani pretop. A ovde rokate i prasiće od ovo, jel? Da. Ide daj lepije. Da ne bi brinuo za svoju komplet lepinju, ja sam odlučio sam da je naprim. Nisam ni prineti ovim majstrima, ali kuhinja je moj teren. Jedva čekam da je probam. Ogladao sam od samog pravljenja, a tek je gotov prvi korak. Hoćemo mi da pravimo neku lepinicu. Pa, zbog čega ste došli? Pa da napravimo, pa ajmo. Ajmo. Ove su vrele. Iz furune. Izvađene. Iz furune. Tek jedne. Jer ja... Oj. Pa, ovo je teška mnogo. Pa mnogo je teška. Dobro je što se puši, da ne kažu da smo ih... Je li to mlad kajmak? Mlađi. Mlađi. Dobro. Koliko? Trike ovako? Da, da. Može još. Sada ćemo da uzmemo po jaja. Nemojte razmazivati. Ne. Ne razmazuje se. Eto, vidiš. Nisam znao. Svako jedno jaje. Da. Bacujemo po jaje. Odlično. I sada krećemo čkanje. Se nožem? Da. A bibera? Ništa. A ljuta paprika? Pa nećemo izmišljati. To je to. Dobro. Idemo u furunu. U furunu. Ubacujemo. Ajde, ajde, što ovo, vi ubacite obe se, ne? Bogato se nafilo ovo moju lepinju, sad samo da se ispeče. Je li ima neka hepo kocka ili nešto tako? Bez hepo, suva drva. Suva drva? Najbitnije, bukovina. Bukovina da je suva. Dobro. A kad se peku prstići? Pa umeđu vremenu. Napokon je gotova. Ovo delo je fantastično i ponosan sam što sam naučio recept od ovako velikih majstora. Hoćemo li da vadimo? Ajmo, vadimo. Da su i ove naše gotove. Ajde, gotove su ove ljudi. Frka, vidi koliko ljudi ima. Ostaćemo mi gladni bez ove. Evo su. Jao, reš. Jao, kako su lepe. A vidim oči. Mogu da ja stavim. To? Je li malo više ili malo manje? Po ukusu. Po ukusu? Mogu da dodam? Može. I malkice uzmete kutlačom. Izbušite da to lepo upije, tako. Prošli put kad sam išao, nisam tamo do čoška stigao, sav sam bio, umazao sam se kao da ne kažem šta. Pa nismo održali vežbu,
ovo kako je ukinut vojni rok, nema više vežbi, nema pa ni vežba. To će mi za vojni rok, ovaj što sam u ja komandant, on mora mi kaže gospodine Vodniće, vi tako veš kako beše. Znači, morate prvo da znate da lepenja se ne jede kao sendvič. Ne, ona se kopa. Znači, otkine se poklopac, pa polako. Mogu ja ovu sa više moći? Ljudi moji, ova moć, ova lepinja, ovaj komplet sa sve, jedini na svetu, ovde ko Čuljig je pravio u tenici. Koliko godina ima ovaj pekar? 100? Pa samo 100 godina. 100 godina? Samo 100. A ovu lepinju sa sve imeno 45-50 godina pravio? Pa negde 50-60 godina. 50-60 godina. Počeo vaš otac, pa vi... Hoće čerke da nastavi ili zet? Pa nadamo se. Zet? Nadamo se. Ajde, zete, dođi. Nekoga ćemo uloviti. Ajde, zete, dođi. Odemo mi da jedemo. Ajmo. Prijatno. Kako je ovo guštenje, ljudi moji? Ja, kako ovo lepo miriš. Kako je ovo dobro, ljudi moji. Ljudi, ovo... Sedam jezika govori, osmi muca grčki. Fali pivo, ali može i jogurt. I kad dođete, idete na Zlatibor, idete u Crnu Goru. Vraćite se. Svraćite Užice, dođite kod Šuljege, jer ovo su prave jedine lepinje sa sve. Prijetno. Sad kad smo skupili energiju, idemo dalje u naše putešestje po Zlatiborskom okrugu. Prvo, idemo da postavimo Muzej Užičke republike, da se ja malo stigam kao maršal. Red je, jel' tako? Evo smo u centru Užica, divan park je ovde sa strane. Ovde je bila fabrika oružja, tenkić koji su partizani imali. Idemo u muzej, tamo u Budžaku. Je najveća bista druga Tita. E, drug Tito je Užička republika, Kadinjača, a mi idemo da vidimo muzej Užičke republike. U razgovoru sa našim prijateljom Nemanjem saznat ćemo mnogo toga zanimljivog u istoriji Užica. Ja sam izabrao pravo mesto za ovaj, da ne kažem, informativni razgovor. Radna soba druga starog, njegov pisači sto. Predstavite se vi nama, ko ste vi? Dobar. Član Vrhovnog štaba? Nisam član Vrhovnog štaba. Dobar dan, ja sam Nemanja Obradović, kustos Narodnog muzeja Užice i dobrodošli u Narodni muzej Užice. I ovde je bio Vrhovni štab? Od oktobra 1941. godine sa ovog mesta drug Tito i Vrhovni štab je upravljao ustankom u Srbiji i u Jugoslaviji. Ovde sam sedao, ja, drug Tito, da. Drugarica Dovorijanka. O tome nemam istorijskih podataka, izvinite. A dobro, tu je bio drug Jaša Rajter, Dedijer, Moša Pijade. Đilas, Ranković, svi su tu bili. Pa da, od oktobra 1941. oni su ovde došli i Užica je postalo centar ustaničkih aktivnosti. Znači, odavde je Vrhovni štab upravlja ustankom. I sve do 29. novembra 1941. I onda idemo na Kadinjači. Na Kadinjači se desila ta bitka kada su Nemci, jedan deo njihove divizije, krenuo preko Bajne Bašte da Užice i tu su se suprotstavili borci radnički. I mi je radnički bataljon, najmo sad mi je najpo divo na Kadinjači. Krećemo, možemo. 14 km. 14 km ide na Kadinjaču, jer Kadinjača nije pala. Nije pala. Drugarice Dovorijanka, idemo. Treće. Ajde. Lepo, drugo i drugarice, sad kad sam potpuno ušao u maršalsku ugu, idemo herojski negmanski marš. Sneg je ogroman, zima je jaka, ali šta je to za mene? Ovo je igmanski marš, sneg je veliki. Veliki sneg.
Je li ovo memorijalni kompleks? Da, ovaj kompleks je napravljen od 77. do 79. a prvi spomenik je postavljen pre toga, 52. Ona je tamo da je piramida. Ispod piramide je spomen Kosturnica gde su sahranjeni 132 borca radničkog bataljona. 14. kilometar. 14 km neće pasti. Neće pasti. Neće, Boga vidi, kod nas. Ajmo. Joj! Put je težak, ali jedva čeka da vidimo što nas čeka na kraju. Ovo je ozbiljan poduhvat majkog Božja. Au, brate, Vili. Ovo je 19. ofanziva. Popet smo se do... Jedva smo se popetli kroz sneg. Kako li je bilo partizanima na Igvanskom maršu, levo ili desno? Oni su došli uveče 28. novembra i ovde su čekali Nemce ujutru 29. Bilo hladno. Hladno, da. Novembar je bio, kraj novembra, bilo je baš hladno. Hoćemo polako dole niz brdo. Ajmo polako, od snega moramo. Ajmo. Kad se razimete, najbolje se ugrejete u dobroj kuhinji. Pogotovo u odličnoj kuhinji, kako je u sijesti. Ovde će vas spremiti jednu kvalitetnu jagnjetinu kako bi povratili snagu na kraju dinamičnih dana. Jao, kakav sam ja srećnik, samo sam pored nekih lepih žena. Zlatinka, aj, dobro je. Mi smo očistili krompir. Da. Šargarepicu rutra. Ubacimo šargarepicu rutra. Hoću, ali hoćemo ovo iseći. Pa možemo malo, ajde, da radimo i da rokamo to, da se to ono problanšira, da bude da malo omekne. Vi ste držali ovu jagnjetinu u ovome. Da, ona je opečena na roštilju. Dobro. Termički obrađena, blago posoljena i bila je u tom specijalnom pacu koji je odležala je i spremna, da, spremna je za dalju pripremu. Može ovako? Može, naravno. Dobro. I koliko će da ga bari u 15-20 minuta? Maksimum. Dobro, ajmo. To je to. Ajde, taj. Ajde. Znači tu. Ajde, zdravo. Če prvo da stavljam krompir? Da, trebalo bi. Ajde, evo ja ću... Hoćete... Ajmo zajedno. Hoćete sa ovim da vam pomognem? Ajde, pomozite malo. Jel mogu da probam ja šargarepu? Možete. Lepo je. Da. Onako slanko, to fino. Hoćemo sad stavimo šargarepicu. Pečurke, naravno. Evo malo. Bibera? Hoćemo ruzmarina da stavljamo? Obavezno. Ajte malo. Evo, tu je malo lovrovog lista. Kažete i meni, ovo je gotovo otprilike za jedno sat, sat i po vremena. Najviše. Do dva. Najviše, zato što je već termički obrađeno. Dobro, pomalo. I ja predlažem, sad ćemo mi to da stavimo rokrem u rernu. Čekaj bre, a meso, ovo je vegetarijanski. Neka, sad ćemo staviti i meso, na kome. Hoćemo i neku suvu šljivu. Suvu šljivu na vrh. Znači, jagnjetina, mlada. Ovo su rebarci. Rebarca, fenomenalna su. Stvarno? Mlado jagnje. Pa dakle? Sa naših zlatiborskih padina. Najviše je teško do 25 kg. Stvarno? Paslo je zdravu travu. Ovde u sijesti imate sve, imate i ono za decu da se igriju. Mama i tata krkaju jagnjetinu, a deca se igriju tamo na cucu. Ajde, stavimo još malo. Ovo treba da zalijemo sa ovim pacom koji je stajalo meso. Ajde. Da ogrzne. Pa ne, baš skroz, ali da upije ove sokove, pošto je ovo taj pac od jagnjetine. Moć. Da, bome. Hoćemo i sad, eto, i sad stavimo sad u ruzmarin. I suvi šljiva. Šljive, poklopac i sad trenu rernu, a mi za to vreme idemo u zlakusku. Može. I idemo unutra. Tako. Možete vi da stavite to? Da. Ajte, volim se. Da. Dok se jagnje peče, idemo do čuvene zlakuse, gde nas čekaju naši domaći i braća Darko i Žarko. Oni prave najbolju grnčariju ovog kraja. Dobar dan, Darko. Dobar dan. Koliko je ovo minusa? Ima minus 5, 6.
56. A od prilike, da, iskustvo. Štovanje, kako ste? Dobro je. Vaše carstvo, UNESCO, svet, dobiste sertifikat. Ajde, pokažite nam malo. Šta ima sve ovde? Pa evo ovde imamo proizvodnju i prodaju naše grnčarije. Mi smo sad ušli, zaštitili, upisane UNESCO u listu nematerijalne kulturne baštine. Uporedo s tim, mi smo kao udruženje Lončara Zlakusa zaštitili geografsko znakovih proizvoda. U udruženju nas ima 10 i mi radimo na onaj stari, tradicionalan način, baš onako kako je upisano na UNESCO u listu. Lokalna komisija kontroliše izradu posuda, izdaje se... Mogu ja nešto da napravim, neku šerpicu, neku nošu, nešto? Možete da probate. Ajmo. Kulinarstvo je umetnost koja vlada, pa da vidimo da li će mi ova umetnost poći od ruke. Mi smo uporedo sa pripremama za upis na UNESCO-vu listu radili udruženje Lončara Zlakusa, koja broji 10 članova, su radili zaštitu geografske oznake porekla Zlakuške lončarije. To je ovo? Da. I svaka posuda koja je urađena na taj tradicionalni način poseduje sertifikat o izradi, kontrolu posuda izrade vrši komisija koju je osnovala lokalna uprava i oni nam izdaju sertifikate za svaki proizvod koji je ispoštovao svu tu proceduru. Mi sad ovo možemo da uzemo ovako kod sebe i pracu rernu. Da, samo se pre upotrebe posude namaže uljem ili masti, složi hrana. Šta je bolje? A ja se nekada mazim sa projinim brašnem. Pa dovoljno je sasvim i sa masti ili uljem, sad ko šta koristi. A će i za radiju rešiti? Može. Ajde, idemo u radionicu. Kod brata tamo. Da, izvod. Ajmo. Kod Žarka Rudjanice se radi punom parom. On će nam pokazati kako nastaju umetnički predmeti, a nadam se da će i meni pomoći u stvaranju mog remek dela. Darko, brat, Žarko. Jeste. I šta ste sad sipali ovde? Sipa se ovaj mlebeni kamen. Neke vrađbine. To je kamen koga ima 50% u ovom materijalu. To je ovaj kamen? Jeste. I onda u avanče pa ga tucate? Jeste. I to se posle melje, imaju čekići neki, to samelju u prah. Aha. I njega ima i ovde 50%, a ovde ga podasipam da bi mogao da odlepim posle ovu posudu. Dobro, dobro. A ovde ima šta ima ovde? To je žig. Ovo piše Zlakus? E, to je našeg sela. A onda je... GT, Grnčarija Tešić, to smo brat i ja. Što ga bijete, ne sluši? Mora malo da se staba da bi... Tako, da bi se dole... Koliko treba Žarko vremena da napravite jednu ovakvu? Pa samo pravljenje ne traje dugo, možda pola sata. Stvarno? Tu je veći proces pripreme materijala, kopamo to iz zemlje, ovo imamo rudnik za kamen. Ovo ste stavili neko, šta je ovo? Pesak neki? To je to mleben ovaj kamen, jeste. Aha, ovde ga tucao, posle ga tucao u avančetu. Jeste, ima i mašina koja ga usitni u prah. A to da bude jače, čvrši? Jeste, da bi mogo da se kuva u tome. Ove posude su čiste gline koje služe za služenje, za ukras i to nema kamena. A ovo, kada se kuvamo... A ovo možemo da kuvamo. Što ima 50% kamena, jesmo. A, u majko. Ajde ja da pravim ovu šerpu ovde, jel može? Može, može. Znači, pa ja da tucam ovo, šta radim? Jeste. Može sad tako malo da se oblikuje, a može i ovima malo gline da se doziđe. Sad ću ja da radim to, čekaj. A ovo je stariji ovaj točik. Jeste. Ovo je još... Pa ovo je stariji ovde, ovo je baš naš deda pravio. Koliko ima to godine? Ovo ima... Sigurno 100 godina, 50, ajde da kažem, 50 godina sigurno, možda i više. I ja sad posao odade skinem pa stavim tamo da se suši? Suši se na policama, može i ovdje za vas i suši se 7 dana, tako. E, mi smo jedinstveni po ovome što ovo vrtimo i ređamo sloj po sloj. Evo, ja sam vrtao je. Eto. A kažete i meni, ako se žena iznervira ovaj... Jer vas gađa neki put sa ovom nekom... Dešava se. Dešava se? Da. Zato ja neću se ženim još. Ja se rešio da se ženim ove godine, ali... Ajde, za sad neću, tek je početak, januar mesec, ajde. Ima vremena je. Vidi nje, vidi čuda. Jeste, ovo možda bude i poklopac, sad zavisi. Ne možeš da poklopac, ono što smo mi pravili. To malo imamo ovaj. Malo savremeniji alat. Tako, inače je to sve sačuvano staro, tako kako je naš deda radio. Od njega smo i naučili.
bitna stvar na kraju, ovo je pečat našeg sela, udruženja lončara, da je to ručni rad, po tradicionalni način izrade. No mi ja pečat, šta? Ovo je Grčarija Tešića sa firma. Yes. I treći pečat je otvorena šaka, to smo dobili, to je da je ručni rad. I ja ću da roknem moju nošu i otvornu šaku ću da roknem ovde i da šetam da svuda idemo sa sobom i nosim ja našu nošu. Može? Može. Nakon uživanja kod braća Tešić, vreme da se vratimo da vidimo da je naša jagnjetina gotova. Ja sam napravio svoje umetničko delo, da vam kažem, i od umetnosti čoveku gladni. Lepo miriš. Da, još je ukusnije. Stvarno? Da, probajte. Ajde, sipajte tu manđu do zgore. Šta je to, kajmak? To je užički kajmak. Užički? Naravno, ovde mora biti sve užičko. O, pa ni užičko jagnje, nego zlatiborsko jagnje. Pa, ja, vijercovi su opasni. Užičko i zlatiborsko. A, jel da? Da, da. A sad će ima gore da se šete na onu spinjaču gore. 6, 7, 8, 9, 10 kilo. Mislim da je to dovoljno, da ne pokvarimo ukus. Sasvim dovoljno. Ajmo. Samo malo pirška. Ovako mi vodite, curi, glada se kao vuk sa glada. Ajmo, idemo da jedemo. Ajde. Žao mi što mogu da dočara miris i ukus ovog specialiteta, ali bar možete da uživate u prizoru. Ili još bolje, dođite i probajte. Čekaj sebi da sipam ovo malo. Danas smo se umorali. Jel' jeste? Jesu, boga mi. Išli smo do zlaku, stavili smo, radili smo danas pre podne, pa smo išli da pravimo nošu, pa svašta nešto smo pravili, pa išli gore na Kadinjaču. Evo, sad smo se uveče vratili ovde kod vas. Hotel pa, si je. Hotel si jeste, ono, o, kako je dobro te ovde. Lepe sobe, vi lepi. Ja. Hvala. I ja sad kad se budem neki put, drugi, treći, četiri put oženio, ja ću ponovno dođem ovde u hotel Siestu, koju sam zaslužio. Najbolja kuhinja Siesta. Stvarno? I hrana, da, da. Uš, sad se vi hladite, najbolja kuhinja. Pa evo, vi ćete pa se sad uveriti. Pa moram ja da provim kako je. Ajde. Topi. Ja sam vam rekla. Lepo je. Evo i mi ćemo. I sad pazite, kad budete išli na Zlatibor, ili se vraćate sa Zlatibora, obavezno svratite u Užice, obavezno svratite u Siestu i do Šuljage, probajte tamo lepinju sa sve, pa malo prošlite, pa dođite ovde na neku dobru, lepu krku. A mi, dragi naši, idemo dalje. Idemo da šnjuramo po ovom Balkanu, brdovitom, i sledeće nedelje će vam se javiti sa nekog drugog mesta. I vidimo se i družimo se. I tu tu papa, živjeli. Dok se mi sladimo jagnjetinom, pozivam vas da obavezno posjetite ovaj kraj i uživate, kao i mi, do novog viđenja na mom sledećem putovanju.